jedine poznate ličnosti trenutno su posvećene poslovnim poduhvatima, dok neki od njih uživaju u zgodama iz privatnog života. Čini nam se da ukoliko nemaju sreće na emotivnom planu, niko od njih ne može da da maksimum u svom poslu, te se trude da uspostave životni balans. Dobrodošli u Grand News. Laku noć, dragi gledalci. Laku noć, voditeljka je zaspala. To sve ide iz, kako da kažem, iz samopouzdanja, iz toga da nešto nosite bez stida. Katastrofa. Ne čuje ništa. Pa nema, i bolje možda postoji, ne znam. Pa ne znam, ja sam više za školu i za fakultet. Saša Kapor dane provodi u muzičkom studiju u kojem se krčkaju njegove nove pesme za novi album. Pevač nam je otkrio kako zvuče pesme, a i dalje ih je predstavio svojim ukućanima. Grandiozna kamera ušetala je u muzički studio u kojem smo načuli da Saša Kapor snima album. Ali gospodin koji nas je tom prilikom dočekao, zbog brade je više ličio na Svetog Savu nego na Sašu Kapora. Svetitelju sami. Ne, ja sam Saša Kapor, drago mi je. Nismo imali prilike da se ranije upoznamo. Ima, ima nade, godine ti mlade. Poslednji put kada smo snimali Kapora, pevač je izazvao pravu senzaciju, budući da se tada naprasno obrijao. Ipak, ističe da preko zime obožava da neguje dužu bradu. Ova brada je ostala od oktobra. U oktobru sam se bio obrio skroz i onda sam rekao neću da se brijem do marta. I poštujem svoju reč. Zanimalo nas je i da li si Nikolaj voli da se poigra sa očevom bradom. Pa jest, ima svega i svačega u bradi. Igračke i ono sve, da, sve se zaglavi. Znao sam noćima desa puta, zbog tebe biti kopuška ljuta. Šalu na stranu, saznali smo da pevač već uveliko radi na trećoj numeri koja će da krasi njegov album, a ista nosi naziv Rođena za mene. Meni je najbitnije da je pesma dobra. E sad, kog je žanra, to mi je manje bitno. Može bude i zabavljak, može bude i rock. Što se vidi po mojoj nekoj, da kažemo, toj estradnoj biografiji. Idemo, ajde sa mnom, Marija. Pevač će ovoga puta da eksperimentiše, te će publiku da iznenadi i jednim neočekivanim duetom. Imamo i jedan duet na albumu s jednim stvarno vrhunskim vokalom iz Bosne i Hercegovine. Čak je i moj zemljak. Rođen je u Tuzli, gde sam ja rođen, Emir Đulović. Kapor ističe da je za dobru pesmu najvažniji kreativni tim, a pokazao nam je i koji deo studija im je pogodan za pripremu glasnih žica za pevanje. Imamo, evo vidite ovaj ovde deo, snimi moment ovaj ovde deo, to je taj za opuštanje i podmazivanje i za raspevavanje. Iza imaju čarobni napici koji onako lepo utiču na glasne žice da se opuste. Da iver ne pada daleko od klade, zaključili su i Saša i Nikolina, budući da su stručno ocenili da Nikolaj ima odlične glasovne potencijale. Definitivno jeste muzikala, a vidjet ćemo onako, neka sve ide svojim tokom, niti ćemo ga nešto da ga teramo na nešto, niti da ga, ako se kaže, da ga odvraćamo od nečega. Kapor je u naletu inspiracije za kraj poželeo da uđe u ulogu voditelja i na svoj način odjavi ovaj prilog. Mi tebi se toliko spava da je to strašno. Baš ćeš na jelku iza. Laku noć, dragi gledalci. Laku noć, voditeljka je zaspala. Aca iz grupe Amadeus upriličio je rođendan svojoj ćerkici, kojem su prisustvovali kako njeni drugari, tako i Amadeusovci. Pevač nam je otkrio šta je princeza poželjela za rođendan. Aca iz Amadeus benda organizovao je rođendansku zabavu za ćerku Vasku, na koju su se skupili njeni drugari iz škole, ali i prijatelji porodice.
Ponosni otac nam je otkrio kako se provode. Sludo i nezaboravno, mislim. Mislim da mi ovako situacija izmiče kontroli, ali vidjet ćemo. Borim se, držim se još uvijek. Pitali smo Acu i šta je Vaski darovao povodom rođendana. Kupili smo neku lutku i nekog svetlećeg ljubimca, nemam pojma šta je to. Dobilo je laptop u školi, mislim onda se zahvalim stvarno gradu Beogradu koji je trećacima podelio laptopove. Tatina Mezimica imala je želju da divan dan proslavi na malo neobičnom mestu. Ona je željela da svoj rođendan proslavi u klubu Noćnih Vukova, čiji sam ja član, inače motoristi, srpski motoristi. Dete je to zavolelo, svo svoje društvo pozvala je ovde, evo ja svoje drugari i prijatelje, tako da je mogu prava domaćinska atmosfera. Zanimalo nas je i da li to znači da Vaska voli motore i vožnju istima. Da, već sanja da vozi motor, već sanja, mislim. Pa pazi, motociklizam je simbol slobode, a mi smo pravoslavni moto društvo. Jer nama je sloboda agregat postavljanje našeg duha i kad si u duši miran i kad ti je lepo, onda si stvarno srećan čovek. Za sva vremena, ona je moja. Strast prema motorima definitivno je nasledila od oca, a pitali smo Acu na koga je povukla i ostale karakterne osobine. Ona je moja, ona je... Dosta je slično meni, ima moj karakter, moju emociju ima. Da, uči me da je prvenstveno da je na prvo mesto ljubav prema porodici, prema zemlji gde živi. Jednostavno da poštuje prave vrednosti i škola naravno da je najbitnija. To mi baš ne ide dobro za školu, moram ti priznati. Aca ne bi želeo da naslednica krene njegovim stopama, a po svemu sudeći neće ni moći jer nam je otkrio da nema muzički talenat. Katastrofa. Ne čuje ništa. Pa nema, i volje možda poslije, ne znam. Pa ne znam, ja sam više za školu i za fakultet. Mislim, njena majka, moja supruga ima završ elektronski fakultet, tako da ja sam više za školu. Ona je devojčica, žensko biće i jako je teško boriti se na ovim prostorima kao žena. I da mi promene Na rođendanskoj zabavi okupili su se i Amadeusovci koji se već uveliko pripremaju za koncert koji će 8. marta održati u Sava centru. Još uvek nismo načisto 100% odredili repertoar pošto imamo neke želje od strane naših fanova i publike koje pesme da odsviramo, tako da pokušamo da napravimo sve to lepo, da uglubimo, da svakom zadovoljimo. Biće u svakom slučaju svega i svačega i pirotehnike, nekih raznih efekata, možda nekih gostiju, ali eto, to su bar tačno neke iznenađenja koje ćemo osjetiti baš za to već. Od grupe Amadeus ne očekuje se ništa manje. Momci trenutno promovišu novi album pod nazivom Krvi navike, za koji ističu da je naišao na odlične reakcije publike. Decu i molitve, kad mene ne bude, da budu pored nje. Jelena Tomašević u poslednje vreme u mnogome promenila stil odevanja. Čini nam se da je pevačica dosta provokativnija, a saznali smo i kakvi su i dalji muzički planovi. Jelena Tomašević savjetuje da ako želite da obredujete ženu, najlepši poklon je da joj darujete omiljeni parfem, jer tu nema promašaja. Saznali smo i koje mirisne note obožava pevačica. Chanel Mademoiselle, volim onaj Barberry Beat. On jeste stari parfem, ali mi se mnogo dopada. Kako da kažem, imam nekoliko parfema koje vrtim u krug. Nešto nisam, ne mogu lako da prihvatim novi parfem. Miris svakog mina. Pevačica je usput pohvalila i parfem prijateljice i koleginice Emine Jahović, za koji nam je otkrila da je prevazišao sva njena očekivanja. Ona već postavlja temelje ozbiljne, pa kako da kažem, već kuće, kozmetičke kuće koju ona polako pokreće i to je jedan ozbiljan biznis, pored pevanja. Da li Pitali smo pevačicu i da li je ona razmišljala o nekom privatnom biznisu kojim bi se u budućnosti bavila nezavisno od pevanja.
Možda kada uradim koncerte koje sam zamislila, Sava Centar i turneju po regionu, pa onda kad, kako da kažem, dođe taj korak neki više, onda već razmišljaš šta može promotivno da se uradi, da se podigne priča na još viši nivo. Čini se da je Jelena u poslednje vrijeme značajno promenila način odevanja, te je sada u mnogome provokativnija. Ne pratim nikakve trendove pošto poto, ali se trudim da upotpunim svoj ormar nekim novim modernim kombinacijama koje mogu da kombinujem na više načina. Jedan Jelenin kolega šapnuo joj je da toliko lepo izgleda, skoro poput anđela. Kaže, raširi krila. To sve ide iz, kako da kažem, iz samopouzdanja, iz toga da nešto nosite bez stida, da li će, ne znam, neko da kaže ovo ili ono, ne, nego nosite nešto što vam se dopada i u čemu se dobro osjećate. Početak godine za pevačicu je bio neradan, što predstavlja presedan, budući da je skoro uvek do sada vredno radila tokom januara. Stvarno, ovo je prva godina da sam odmarala i mnogo mi je prijalo. Još sam se usput i prehladila, tako da je bilo neophodno da odmaram, ali sam se naspavala, bila sa svojom porodicom i baš mi je prijalo onako da napunim baterije. Luda noć, ti si momak na lošem glasu, u ovom gradu oko sam ja. Luda noć, ja sam bila mamina princeza, sve do sad i šta mi bi. Poslednje što je Jelena snimila bila je obrada pesme Bitanga i princeza u okviru projekta Radija S, Zvezde pevaju zvezde. Pevačica je izuzetno zadovoljna uspehom pesme kod publike, a otkrila nam je i šta nas novo od nje očekuje. Ne, Bitanga i princeza bar. Sa koncert u Sava centru i još jedan spot koji sam snimila na Zlatiboru, zatim biće tu još novih projekata. Dok ne dođe vreme za nove projekte, još uvek možete da uživate u pesmama sa aktuelnog albuma Jelene Tomašević, za koji mnoge njene kolege napominju da je najbolji u njenoj dosadašnjoj karijeri. Verujemo da vas iz dana u dan zabavljaju naše grandiozne anegdote. Gledajte nas i narednih dana. A do tada šaljem vam grandiozni pozdrav!